Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, slede vesti koje su obeležile dan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi uhapsili su 34-godišnjeg NU iz Stare Pazove zbog postanja osnova sumnje da izvršio krivična dela, teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja i nepružanje pomoći licu povređenom u saobraćajnoj nezgodi. On se sumnjiči da je 3. februara u večernjim satima na lokalnom putu Putinci Donji Petrovci na području Rume Mercedesom udario 52-godišnjeg muškarca koji se kretao desnom stranom kolovoza i pobegao. Od zadobijenih povreda pešak je preminuo na licu mesta. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Rumi. Portparolka Evropske komisije Maja Kocijančić kaže da pitanje statusa Trepče treba da bude rešeno kroz pravno obavezujući sporazum u sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa Beograda i Prištine i naglašava da sva otvorena pitanja između dve strane treba da se reše kroz finalizaciju dijaloga. Podsećamo, parlament u Prištini je u subotu usvojio status Trepče koji predviđa registraciju nove kompanije u skladu sa zakonom iz 2016. godine, a kojim se 80% akcija kombinata pripada Prištini, a 20% radnicima. Ugovor za izgradnju brze saobraćajnice Novi Sad-Ruma, jedan od najvećih infrastrukturnih projekata u Srbiji, uskoro bi trebalo da bude potpisan, izjavio je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović na otvaranju konferencije Vojvodina 2019. čiji je cilj da se utvrde različiti aspekti razvoja pokrajine. Kompanija Fintel Energija AD donela je odluku da u Vojvodini počne sa izgradnjom najveće vetroelektrane u Evropi, Maestral Ring, saopštila je ta kompanija. Odbor direktora kompanije, navodi se u saopštenju, doneo odluku o pokretanju ambicioznih projekata izgradnje novih vetroparkova, među kojima se nalazi i projekat razvoja najvećeg vetroparka na evropskom kontinentu. Generalni direktor pomenute kompanije Tiziano Giovanetti najavio je da će ovim projektima Srbija biti među najbržim zemljama koje će se uključiti u energetsku tranziciju sa fosilnih goriva do čiste energije. Teniska reprezentacija Srbije nalazi se u drugom šeširu na žrebu za završni turnir Davis Kupa u Madridu. Srbija je u drugom od tri šešira raspoređenih na osnovu rang liste zajedno sa Španijom, Australijom, Italijom, Nemačkom i Kazahstanom i sa njima ne može da se sastane. Završni turnir Davis Kupa održava se od 18. do 24. novembra u Madridu. Sutra nas očekuje oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Duvaće slab i umeren vetar, severni i severozapadni. Najniža temperatura kretaće se od 0 do 4, a najviša dnevna od 5 do 9 stepeni. Gledali ste vesti, hvala na pažnji, prijatno!